35 stepeni u hladu. Upeklo junsko sunce, a posle dugotrajnih kiša, čini se da je još vrelije. U selima posla na pretek. Vreme je kosidbe trave i plašćenja sena, a rad se ne prekida ni kada je sunce u zenitu. Kako? Kogu je po ladovini? Isto, radiš, moraš da radiš. Ne vredi ništa. Umori se čovek malo, ali šta ćeš? Ideš dalje i razmišljaš da završiš posao. Za poljoprivrednike nema radnog vremena. U seoskim poslovima provode po 15 sati dnevno, bez obzira na vremenske uslove i upozorenja stručnjaka. Kako je tako, to samo ja znam. Ja i onaj što drugi što radi to. Svi viču od 10 do 5 se skloni, a mi tad moramo najviše radimo. Seno ne može da se radi kad je kiša. 82-godišnji Darije Baralić kaže da je navikao na naporan rad. Od malena je na njivama i livadama, koliko u svom domaćinstvu, toliko i kod komšija u mobama. Mi po 7 traktora idemo čovjeku da dignemo. Dignemo od jednom livadu. Pšenica, kad se kosi, vrši je. Nema, mi idemo, on nama s kombajnom uradi, mi s traktorima i pešaci idu sa nama. I pšenicu i sve mu sredimo, on ide dalje. Vremena su se promenila, sve je manje moba i ljudi u selima, a sve više nepokošenih livada. Radim u firmi Milanovcu, ali ovde održavam poljoprivredu, dodajem kućni budžet, jer od plate jedne ne može se živi. A nažalost i od poljoprivrede ne može samo da se živi. Daš bi ne platiti moraš, a od čega napraviti? Nemaš ti duvati šjagnje svaki mjesec dana i da, ili dvoje, troje da prodaješ ili prasa. Nema. Život na selu nije lak. Tako tvrde i oni koji u njemu žive i oni koji su sela napustili. Najbolje je, kažu, imati posao u gradu, a rođaka na selu.